Gospodine Kačar, dobar dan. Nekoliko puta smo do sada razgovarali vi i ja. Prvo mi je naravno velika čast da vas vidim ovde u Pirotu. Vi ste čovek koji je osvajao sve moguće svetske titule. Još uvijek izgledate dobro. Pretpostavljam da je zdravlje dobro, čim ste i danas ovde u Pirotu. Jeste, Bogu hvala. Zdrav sam. Bavio sam se boksom dok sam osvajao medalje, dok sam imao motiv. Kad sam trebao to što sam već uradio da ponavljam, onda sam rekao da li to ima ponovo više smisla osvajati evropske, svetske i olimpijske medalje koje sam ja već imao. A završio sam fakultet pritom i upisao poslodiplomske studije i onda sam sam doneo odluku da napustim bokserski sport i da se ne bavim više aktivno tim takmičarskim boksom, ali sam ostao uz brata obzirom da je on bio profesionalac, pa sam radio i u klubu i njega pripremao. On je bavio se i profesionalnim boksom i uspeli smo to u njegovim namerama da on ostvari ono što je zacrtao se. Posle toga sam bio uključen u ovaj klub zadnjih 10 godina, u bokserski klub Novi Sada. Pre sam radio u bokserskom klubu Vojvodina. Bili smo uspešni, došli su neki novi ljudi, neka nova vremena. Tako da sve to ide onako kako može. Voleo bi da je bolje i da imamo više razumevanja, ali šta se može. E, to sam želeo da vas pitam. Ja merim po Pirotu, nekako je malo boksera, pokušavaju sve jedni te isti ljudi da čuvaju boks. Šta je sa srpskim boksom? Pa, problem je tu imanentan. Od kad se raspala država, onda se raspao jedan sistem koji je davao dobre rezultate. Koji je bio odličan sistem. Davao je odlične rezultate i onda na bokserski sport kao mali sport relativno u odnosu na te velike loptaške sportove i one sportove koji su novi izdikli i dobili podršku od medija i od funkcionera, oni su izašli na površinu, a bokserski boks je ovako skrajnut zbog toga što su ga vodili ljudi koji su gledali prvo svoj interes, pa onda opšti interes. To je nemoguće. Ukoliko on nema za subjekat opšti interes, interes bokserskog sporta, a onda negde da gleda i svoj lični interes, onda to razumem. A ponavljam još jednom, da svi ti vođe Bokserskog saveza Srbije od početka 90. pa do pre 2 godine su imali sasvim drugi sistem koji nije dao rezultat i doveli smo bokserski sport pre 2 godine u situaciju da smo na zadnjem mestu u Evropi. Strašno. Pre nas su bile plasirane i Crna Gora i Bosna i Kosovo i sve države evropske. Znači, to je sramota jedna za takav sport kome smo nekad smo imali šampione. Bili smo svetska sila. Bili smo svetska sila kad smo bili Jugoslavija. Tako je. Ali kao Srbija nismo bili već svetska sila zbog toga što se to podelilo na više država i onda nismo imali sreću. Dobro, imali smo mi u Srbiji braću Kačar, imali smo Ristića, imali smo mnoge. Beneš je bio tamo i da ne nabrajam, Mateo Parlov. Međutim, očigledno, evo to moram spitam, vidim ovu dečicu, očigledno da nedostaje entuzijazma, nedostaje one upornosti koja je bila u vaše vreme, tako kažem. To je nesumnjivo. Ili u naše vreme. Ne, to je nesumnjivo zbog toga što je to na značajno nižem nivou, obzirom da moral kao jedna značajna karakteristika i društva u celini pojedinca zadnjih 20 godina pao je na najnižu moguću stepenicu i on praktički u Srbiji ne postoji. Danas je omladina hoće da uloži malo, a da dobije puno. Tako je. Hoće da žive bojemski, a da postižu vrhunske rezultate. To je nemoguće, a nemoguće je njih ubediti i povesti, pokazati im pravi put i ako hoće da idu tim putem, doći će do onog željenog rezultata. Ali ponavljam još jednom da opšta klima u našem društvu, u našoj državi će još
dugo vremena potrajati, da se društvo oporavi i da prave vrednosti dođu do izražaja i da bude selekcija kvaliteta na svim nivoima. Vi ste lepo rekli, nekada je postao sistem. Ako boks ili bilo koja sportska disciplina u jednom gradu zavisi od jednog čoveka, konkretno ovde od Pedra Stojanovića, ne znam, u drugom sportu od nekog drugog, u Novom Sadu, od braće Kačar i tako dalje. Ako nema sistema, sve će to biti samo vaša lična muka. Pa znam ja to. Sistem, to je sklop međusobno povezanih celina tako koje sve zajedno daju rezultat. Jedno vreme mogu da funkcionišu i samostalno, ali bez toga da se naslanjaju na nešto, pa još na nešto, pa još na nešto i da budu povezane te celine, onda ne možemo očekivati rezultate. Tako da smo ranije imali podršku mnogih institucija i firmi koje su bile državne, a sad je to druga stvar, obzirom da su uglavnom ove firme privatizovane i da su postali drugi vlasnici, da oni nemaju interes tako da ulažu u sportove kao što je to pre bilo, a podrška lokalnih zajednica, ona je skopčana sa onima ljudima koji su u određenom klubu, a imaju veze sa vlasti, a ne sa onim koji dobro rade i kvalitetno, bez obzira da li bili pripadnici ove ili one stranke. Pirot tu ne pripada, Pirot je grad sporta i ranije se dolazili, gradska uprava stoji iza svega ovoga, tako da vidite i uslovi, imamo i zatvoreni bazen i halu i tako dalje, tako da Pirot pokušava da sačuva sport sveukupno. Meni je to drago i mene to raduje i sa radošću sam došao ovde zbog toga što ovde imam mnogo prijatelja, što je ovde bilo dosta boksera, bio je dobar potencijal, mladi koji se bavili njime i bilo je tih rezultata i međunarodnih. Nadam se da će ovo biti dobar zamajac da ponovo mladi dođu u sale, da počnu da se bave sportom koji je broj jedan u svetu. Da je broj jedan u svetu, sad ću da kažem vam nekoliko argumenata. Najbolji sportista 20. veka niti je fudbaler, niti je košarkaš, niti je plivač, niti je vaterpolista, nego bokser Muhamed Ali. Da. Kad se gleda, drugi je bio Aleksandar Karenjin, rvač. Tako je. 2001. godine proglašeni su najbolji i sledeći najbolji sportista 20. veka. Kad se gleda i o sistemu zarada, kaže današnja omladina, samo ono što vredi, to košta. I kad vidimo da su pre dve godine Manny Pacquiao i Floyd Mayweather boksovali za nagradni fond do 400 miliona dolara, pobednik je dobio 240, a poraženi 160. A videli smo pre godinu dana najveći transfer u istoriji fudbala, Neymar, kad je prešao iz Barcelone u Paris Saint-Germain, za 4 godine je dobio 220 miliona. Da. Dolara, što ovi dobiju više za jedan meč. Da. Mike Tyson je boksovao 10 mečeva za po 50 miliona dolara po meču i svi ti iz tog vremena, i Lennox Lewis i braća Kličko i Holyfield i svi ti šampioni su za izuzetno velike svote novaca boksovali i time govori da je boks najplaćeniji upravo zato što je najteži, jer su naučnici dokazali da je boks najteži sport od svih.